Hvala zaista pre svega na prvom mestu Bogu. Želim da zahvalim što sam ovde ovog jutra sa vama. Ovo je za mene izuzetna čast i privilegija biti na ovom mestu. I moje ime je trebalo da bude Mirjan. Tako da nisi puno pogrešila, ali eto, mama je insistirala da bude Marijana jer je gledala neki prelepi film. Lepa moja, slatka moja Marijana ili tako nešto. I onda insistirala, tako da eto, moje ime je sada Marijana umjesto Mirjana. Dok stojim na ovom mestu, bude se neke lepe uspomene i sećanja kada sam eto, kao i vi ovde, stajala za katedrom i tresla se, šta i kako da kažem. Verujte mi, sada imam neku tremu, ali više je uzbuđenje, blago uzbuđenje i sreća što sam na ovom mestu. Ono što sam htela ovog jutra da podelim sa vama, ali pre nego što budemo čuli poruku, samo eto da se upoznamo još malo i da vidite gde sam i šta radim. Ne znam koliko se dobro vidi, ovo je slika naše male crkvice u Dobanovcima, mesne crkve. Kad sam došla 2008. bilo nas je 12 apostola, sada nas ima, hvala Bogu, više, ali ono što je interesantno da za nijednu osobu koja je na ovoj slici, koja je došla posle 2008. kad sam tu, nisam ja zaslužena. Znači, ni sa jednim bratom, ni sa jednim sestrom koji su došli, nisu došli zahvaljujući meni, nego zahvaljujući molitvama koje smo se molili Bogu. I ja mislim da je to jedna možda i od prvih poruka koju želim da vam prenesem. Čak za sve ove godine koliko smo radili i koliko radimo na teritoriji Zemuna, Novog Beograda i okolnih mesta kao biblijski radnik i kolporter, interesantno je da niko nije došao na taj način. Svi su došli i koji su došli isključivo molitvama. Izrodili smo ih molitvama. Tako da mislim da kao ljudi koji služimo u Bogu možda neki put zaboravimo da je to možda najbolji način na koji ćemo ljude dovesti Bogu. Koliko se molimo za te ljude, a ne koliko radimo da oni dođu. Tako da, eto, to je ta neka mala naša grupa braći i sestara. Možda sledeća slika. Ovo je jedna slika sa jednog izleta. Ja inače vodim klub biljobera. Ako vas zanima da se malo upoznate šta sve nam je Bog dao, ne samo da mu se divimo i da uživamo u njegovoj prirodi, nego šta vi možete da iskoristite i za vašu hranu, i za vašu negu, i za vaše zdravlje. Eto, pozivam vas da nam se pridružite na našim časovima. Fantastična grupa ljudi koja jako voli prirodu i jako su otvoreni onda i za Boga. Tako da je prelepo iskustvo, tu zaista učimo mnoge zanimljive stvari. Sljedeći slajd. Inače, samo još da se nadovežem od ove grupe ljudi, je hvala Bogu, znači se odazvalo njih 13 da proučava Bibliju, tako da eto i to isto Bog blagoslovio. Ove slatke mace, pošto sam eto čula da neka od vas voli isto mace, pa sam se ja tu pridružila. I još jedan slajd sledeći, ne znam da li možete da vidite, ovo su dve kuce, ovo je inače najpoznatiji ljubavni par u Dobanovcima. Fleki i Cigančica, on spava u kutiji, a ona je legla da ga greje zimi. Inače, ove životinje, zašto sam ovo stavila? Pošto je jako teško da dođete do ljudi i na neki način naš je veliki problem kako da dođemo do ljudi i kako da dopremo do ljudi. Pošto ja jako volim životinje, pre teologije sam studirala biologiju, tu neku svoju ljubav sam eto iskoristila da dođem do ljudi koji isto vole životinje. I onda smo u Dobanovcima oformili jednu grupu entuzijasta koja se brine za napuštene životinje. Da li su pse ili mačke,
udomljavamo ih, brinemo se. Čula sam ja to da i vi imate isto neke male slatkiše kod vas. I ono što je interesantno, to su ljudi koji zaista su i otvoreni za evanđelje. I jedan od načina kako ćete doći do ljudi jeste da otkrijete šta je ono što vi volite i šta je ono što želite da radite i onda da se povežete sa takvim ljudima. I verujte mi, Bog će vam otvarati vrata. Znači, ne samo da činite nešto dobro za svoju okolinu, zahvaljujući našem radu i saradnji sa veterinom, dosta, znači, pasa je sterilisano, znači, oslobođeno to mesto od prevelikog broja pasa lutalica, tako da smo, eto, na neki način i taj benefit iskoristili. Dobro, eto, to je ukratko bilo neka, da tako kažem, mala slika i mali uvod u našu priču. Kada me Lidija upitala kako da te predstavim, mislim, šta da kažem, i isto koleginica koja je tu, ko sam ja i šta bih ja mogla sa tu vama da kažem? Neki ljudi kad me sretnu, odmah me pitaju, hoćeš nešto da nam pevaš? Zato što sam im poznata kao neko ko peva. Kada me neki drugi ljudi vide koji, eto, kao što sam sad pokazala slajdove, koji znaju da se bavim prirodom, da idem u prirodu, isto me gledaju na taj način. Kad se bavim sa životinjama, isto neko me gleda kroz taj identitet. Ali ko sam zaista ja? I ko ste vi? Ko si ti? Najbolji odgovor na to pitanje će naravno dati Bog, zato što nas Bog najbolje poznaje i ovu poruku ovog jutra upravo želim da vam uputim sa tim pozivom da ako možda slučajno još ne znate stvarno ko ste ili još tragate u svom životu da otkrijete stvarno ko ste i koja je vaša misija, nećete uspeti ako taj odgovor na to pitanje ne dopustite da vam Bog to kaže. Jer zaista verujem da za čovekovu sreću postoje tri, da tako kažem, tri puta na neki način. Nešto što je Bog osmislio da čovek bude najsrećniji ako ostvari ove tri, da tako kažem, etape u svom životu. Kad su me pitali na prijemnom, zašto sam upisala teologiju, šta ću ja ovde? Ne znam šta ste vi odgovorili, ali većina znam da u principu uvek kaže pa dobio sam poziv od Boga. Jer otprilike možda je neka ta vaša priča. Da ste osetili poziv, da dođete na ovo mesto, da služite Bogu i da radite posle za Boga. Ali moj odgovor je bio možda malo sebičniji. Ja sam naime tada imala 30 godina i hvatala sam možda posljednji voz za teologiju. Pre toga sam studirala biologiju, a pre toga sam studirala višu tekstilnu, a pre toga sam nešto svašta radila. I onda sam shvatila da tek tada sam u stvari otkrila šta je to što sam ja, ko sam u stvari ja. Ono što sam ja tada odgovorila na prijemnom ispitu je u stvari bukvalno bio Božji odgovor koji je meni stavljen u glavu. Ja sam osjećala da od tog odgovora zavisi da li ću ja upisati fakultet ili ne. I odgovorila sam čisto teološki, argumentovano. Citirala sam prvu Mojsijevu u drugoj glavi gde Bog kaže Adamu kad ga stvara i prvo ono što je Bog učinio jeste da je stvorio Adama. I ono što se prvo desilo u Adamovom životu jeste prvu ličnost koju je ugledao, prvu spoznaju o svetu, okolini, oko sebe, prvo lice, prvo biće koje je video je bio Bog. I to je prva, da tako kažem, najvažnija stvar u životu svakog od nas. Našu najveću sreću, naše najveće ispunjenje doživljavamo kada spoznamo da Bog postoji, kada otkrijemo Boga
u našem životu. I to je prva, da tako kažem, faza koja nas čini srećnim i ispunjenim bićima. Onda kada gledate dalje šta je ono što je Bog učinio za Adama, druga stvar koju je dao Adamu jeste da mu je stvorio okruženje ili stvorio posao ili dao neki zadatak ili obavezu ili misiju koja će ga ispunjavati i činiti srećnim. I vi znate ove koji su to stihovi, što je ono što je Adama, što je bila Adamova misija i što je bio njegov posao. I naravno treća, da tako kažem, stavka, da bi čovjek bio kompletno biće, ispunjen i srećan, nije samo potrebno da spozna Boga, da radi posao koji voli, nego i da naravno ne bude sam. Da ima prijatelje, da ima okruženje oko sebe, bračnog druga, partnera koji će ga ispunjavati. Ove tri stvari su jako bitne u vašem životu, a date su vam samo iz jednog razloga, da biste vi bili srećni i ispunjeni. I nije uopšte greh, niti sebičnost da kada hoćete da radite nešto u životu, radite pre svega da biste vi bili srećni i zadovoljni. Ja mislim da je neko od vas i malo pre rekao da ako mi nismo zadovoljni sa Bogom, ako mi nemamo ispravnu sliku o Bogu u našem životu, onda to neće ni drugi imati. Nećemo umeti takvu sliku o Bogu, da ispravnu sliku o Bogu da prenesemo i drugim ljudima. Tako da možda je na prvi pogled ovo sebično, ali verujte mi, ja sam na teologiju došla zato što sam shvatila da ću tu biti najsrećnija, najispunjenija, najzadovoljnija. Zašto? Zato što upravo sam na tom mestu otkrila ko sam ja i šta je ono što je Bog planirao za moj život i za moju budućnost. I samim tim, kada sam ja srećna i zadovoljna, kada radim nešto što je suština mog bića, nešto što je Bog dao i usadio u mene, sve talente, sve darove, sve ono što vam je dao, sve što je meni dao, sve ono što je vama dao, da biste bili srećni, da biste bili ispunjeni. I kada ste tako srećni i ispunjeni, tu sreću, to zadovoljstvo, tu ljubav koju osjećate zato što ste ispunjeni, zato što ste spoznali i otkrili Boga u svom životu, zato što radite i služite i radite posao koji vas toliko ispunjava, zbog čega ste toliko srećni, automatski ćete i onda druge ljude činiti srećni. Tako da razlog zašto sam ja uhvatila bukvalno posljednji voz koji mi je Bog pomogao da utrčim u njega je upravo to što sam tek sa 30 godina otkrila u stvari ko sam ja i šta je ono što u stvari Bog želi za moj život. Isto tako, još jedna osoba koja je imala isto takvo iskustvo, o kojoj želim sad u narednim trenucima da zajedno razmišljamo, je bio Jovan Krstitelj. U poslednje vreme jako proučavam poslednje vreme život njegov i oduševljava me taj čovek, kakav je to čovek bio. I nije ni čudo što je Isus za njega rekao da ne postoji čovek kao Jovan. Znači, nikog većeg nema od ljudi da to nije bio Jovan Krstitelj. I kad malo čitate tekstove koji su vezani za njegov život, onda vam je jasno zašto je to tako. Ali ovog puta sam želela da zajedno razmišljamo o nekim porukama koje u stvari Jovan, ja mislim da ovog jutra želi svima nama ovde da uputi. Neki njegovi odgovori koji su mene zaista oduševili i pokrenuli me da razmišljam i o sebi i o svojoj službi, o svojoj misiji ovde, koju ja imam, a verujem da će i vas isto inspirisati. Jovanu je isto neko postavio pitanje ko si ti? I sećate se, to su bili nama drage kolege fariseji. Ima tu i dosta dobrih stvari kod njih, nije sve ružno kod njih, kao što obično se lepi etiketa za njih.
Oni su, čuvši šta sve on radi, došli, naravno poslati su kao tajni agenti, naravno zna se ko ih je poslao, da ispitaju ko je on, jer su bili zbunjeni. Zbunjivao ih je ono što je Jovan radio, jer je bilo totalno netipično ono što je on radio i način na koji je radio, način na koji je predstavljao Boga je bilo totalno netipično za ono vreme, totalno revolucionarno. Izbunjeni time jer ne mogu da shvate ko je on, odlaze i lično ga pitaju i to je to čuveno pitanje koje je evanđelista Jovan zapisao u prvoj glavi od 19. stiha. I ovo je sad jako zanimljivo kako počinje ovaj tekst i kaže i ovo je svedočanstvo Jovanovo. Ovdje ne kaže ovo je propoved Jovanova, ovo je neka druga beseda. Ne, ovo kaže Jovan da je njegovo svedočanstvo. I ovdje mi je jako bilo zanimljivo zašto je baš rečeno da je ovo svedočanstvo, ne propoved, ne neka, da tako kažem, deklaracija. Pa ono što u stvari na neki način i Jovan apostol želi da nam kaže, a i u stvari prenaje ono što u stvari Jovan Krstitelj radio, jeste da Jovan Krstitelj je samo svedočio. Ono što je on najviše radio, kad je radio za Boga i kad je govorio o Bogu, on je radio na način svedočenja. Znači on nije držao neke evangelizacije, propovedi, i neke, da tako kažem, teške teološka predavanja, on je svedočio ljudima. I vidjet ćemo o čemu je svedočio. I kaže tekst da je ovo svedočanstvo Jovanovo, kad poslaše Jevreji iz Jerusalima, sveštenike i levite, da ga zapitaju ko si ti. I sad pogledajte zanimljiv Jovanov odgovor. I on prizna i ne zataji i prizna ja nisam Hristos. Ono što je mene oduševilo u njegovom odgovoru jeste nešto što je totalno netipično. Kada vas obično pitaju ko ste, mi odgovorimo potvrdno. Mi kažemo ko smo. Ali ovdje Jovan ne kaže ko jeste, nego on kaže, prvo kaže ko nije. I mislim da je ovo na neki način možda i prva pouka iz ovog teksta, jeste da biste znali ko ste, da biste poznavali sebe u pravom smislu reči, vi morate prvo da znate ko niste. I da biste uspešno obavljali svoj posao, šta god je to u pitanju, a konkretno, ajde, ako se sad odnosi na vas kao na studente teologije i na buduće evanđeliste i teologije i pastore i biblijske radnike i radnice, ovdje se krije možda, da tako kažem, veliko rasterećenje i veliko olakšanje. Jovan ovdje kaže ja nisam Hristos. Oni mu posle postavljaju pitanje i zapitaše ga pa ko si dakle, jesi li Ilija ili on kaže nisam, jesi li prorok, ono i dalje odgovara nisam. Ono što je na neki način, da tako kažem, jako važno u našem životu jeste da prvo znamo ko nismo. Zato što ako znamo ko nismo, onda ćemo znati u suštini ko smo i onda ćemo raditi ono što treba da radimo. Jovan je ovdje odgovorio, znajući na šta aludiraju ovi sveštenici i leviti koji su ga pitali, jer su mislili da li je on možda taj Mesija ili Hristos. I Jovan odgovara, ja nisam Hristos. Znači on prvo ne kaže ko je, on njima prvo kaže, ja nisam to što vi očekujete od mene. Vi ste došli sa nekim očekivanjima i namećete mi možda ta očekivanja i možda čak mi podnećete da ja se uhvatim na ta vaša očekivanja, ali ja nisam to što vi očekujete od mene. Ja nisam Hristos.
Ne znam da li ste vi u vašem životu doživeli da vas ljudi doživljavaju kao svoga Mesiju ili kao svoga Spasitelja ili kao svoga Hristusa. I ono što je opasno jeste dozvoliti ljudima da vam nametnu tu ulogu i da vi se uhvatite za taj mamac i da to budete tim ljudima. Da im budete Spasitelj, da im budete Mesija, da im budete Hristus. Da im budete neko ko će ih spašavati od njih samih. Bilo da se tiče njihovog privatnog života ili duhovnog života. Ovo je jako bitno kada radite sa ljudima što se tiče duhovnosti. Nemojte nikada da dozvolite da ljudi u vama gledaju Hristusa ili Mesiju. Koliko god smo mi pozvani da budemo slika Hrista, ali nemojte nikada da dozvolite da ljudi vas doživljavaju kao nekoga ko će ih spasti od greha, ko će ih spasti iz njihovih problema, izvući i rešavati njihove probleme. Jer tu ste već završili. Zato što se stavljate umjesto Boga i ne dozvoljavate da Bog onda radi kroz vas. I Jovan je to vrlo dobro znao i zato je odmah odgovorio i odbio ta očekivanja i rekao: ja nisam Hristos, ja nisam onaj za koga vi mislite ili biste želeli da ja to budem, zato što možda odgovaram nekim vašim okvirima i željama. Nemojte nikada da dozvolite da ljudi vam nametnu ulogu za koju vi niste od Boga pozvani. Koliko god da možda mislite da je to možda neki put i potrebno, ali to je velika zamka i čak smrtna opasnost u bilo kom pogledu. Jako je važno i zato mislim da je ovo jako važna poruka kroz ovu Jovanovu izjavu da shvatimo pre svega, da bismo došli do toga, da otkrijemo u stvari ko smo i da bismo onda na taj način zaista dozvolili da Bog kroz nas radi, moramo prvo da shvatimo da mi nismo ti koji ćemo spašavati ljude. Da mi nismo ti koji ćemo na neki način biti zaslužni da ljudi donesu odluku za Hrista. Verujte mi, to je prva zamka koju kad dolazite na ovaj fakultet možete da budete upecani. Da možda mislite i pomislite da ste vi doprineli da ljudi prihvate Bog. Da ste vi zaslužni za njihovo obraćenje, da ste vi doveli do toga. I zato ovaj tekst i počinje sa rečju da je ovo svedočanstvo. Zato što Jovan vrlo dobro zna da to nije njegov, da to kažem, identitet. Jer on svedoči za nekoga, on ne kaže za sebe da je Mesija i Spasitelj. I onda posle, kad mu oni postavljaju pitanje i pitaju ga: da li si prorok, da li si Ilija, ko si? On i dalje odgovara: ne, ništa od toga ja nisam. A oni mu rekaše: pa ko si, da možemo kazati onima što su nas poslali, šta kažeš za sebe? I onda Jovan evo sad konačno odgovara i opet zapanjuje i oduševljava njegov odgovor. I evo što on kaže u 23. stihu. Kaže, reče: ja sam, što on kaže ovdje? Šta on kaže? Da li on kaže da je, mislim, ajde sad kad pročitate ovaj tekst, kad on kaže i reče: ja sam glas onoga što viče u pustinji, vrlo dobro znamo da on citira proročanstvo. Ali koje je zanimanje, da li bismo mogli da definišemo koje je bilo zanimanje Jovana Krstitelja? Šta je on bio? On evo kaže: nije prorok, nije Ilija, nije Mesija. Koju biste mu vi, da tako kažem, posao dali? A sad, na primjer, da Jovan dođe, treba da ga zaposlimo u južnu oblast i da mu damo neki posao. Da li je on propovednik, da li je biblijski radnik, da li je evangelizator? U koju biste ga kategoriju svrstali? Kada čujete njegovu izjavu, ko je on? On kaže, izvini, neko je htio nešto. Misionar.
Pa ne znam da li... On kaže, znate zašto nam je problem? Zato što on kad ovo kaže, on ne kaže koje mu je zvanje. On kaže šta radi. On ne govori, mi obično kada govorimo ko smo, u stvari šta radimo, mi odmah kažemo zvanje, mi odmah kažemo titulu, mi odmah kažemo neku profesiju. A on ne. On kaže šta radi, on govori šta je konkretno ono što on radi. I čak puno puta kada pitate nekoga, kad pitate pastora koji je tvoj posao, većina kolega slegne možda iskreno ramenima, kaže nemam pojma. Ili kad biste pitali nekoga isto šta radi, on sad konkretno da vam objasni, ne bi znao da objasni. Ali Jovan uopšte ne govori koja je njegova akreditacija. Možete ne spominje profesiju. On govori šta je njegov posao. Šta je ono što on konkretno radi. I on kaže, citira direktno proročanstvo, što će potvrditi da je on u stvari osvedočen od Boga, da je prepoznao svoju misiju i šta je ono, znači tamo isto proročanstvo Bog ne kaže Jovan će biti misionar, Jovan će biti evangelizator, Jovan će biti to i to. Ne, nego kaže da je on glas koji nešto radi. I Jovan to prepoznaje. Da nije prepoznao posao, on bi postao isto kao još jedan farisej, levit, sveštenik onog vremena. Ali zato što je shvatio da suština njegove službe nije da radi neku funkciju, da obavlja neku funkciju, da bude, da ima neku titulu, nego da služi, da radi za Boga. Zato on radi ovo što radi. I kaže, ja sam glas, moj posao je, moja misija, moja služba jeste da budem glas. U stvari, šta to znači? Kaže, glas onoga koji viče u pustinji, pripravite put Gospodnji. Znači, koja je njegova bila misija i uloga? A to jeste bilo da na neki način pokrene ljude, da na neki način da jevrijski narod bude taj narod, da ih pokrene, da se sete one uloge koje im je Bog dao, da trebaju da priprave put ljudima za carstvo nebesko koje dolazi. Znači, Jevreji su zaboravili tu ulogu koju su imali i trebali su, kada Jovan tamo kaže, ja sam glas onoga koji viče da se pripravi put Gospodnji, vrlo dobro znate, on sliku tu koristi, koja je bila poznata kada dolazi neka visoka i ugledna ličnost. Vi vrlo dobro znate da su ispred tog cara ili sveštenika ili bilo neke bitne ličnosti, išla grupa, nažalost to su bili robovi, koji su, da bi car lakše došao i da se ne bi truckao dok bi išao tim putem, ta grupa ljudi ili robova je raščišćavala to kamenje kojim je car trebao da prođe, da bi imao što manje prepreka i problema. I Jovan koristi tu sliku i kaže da je on glas koji treba da probudi svoj narod, da se pokrene, da raščisti ovom svetu taj put od toliko kamenja, prepreka koje su stavili na tom putu da ljudi upoznaju Boga. I to je ono što je bila Jovanova uloga i Jovanova misija. I onda dalje kada vi čitate šta je on sve odgovorio i kaže i svedoči Jovan govoreći videh duha gde silazi sa neba kao golub i stade na njemu, a pre toga on kaže nešto zanimljivo. Ja isto nisam znao ko je Hristos. Nisam znao kako da ga prepoznam. A kad sam saznao, kada sam počeo da radim svoj posao, kada sam počeo da služim i da radim ono što mi je Bog otkrio da radim, a to je da činim tu službu koju mi je Bog dao. I onda on posle kaže, ja ga ne znadoh, nego onaj koji me posla da krstim vodom, on mi reče, na koga vidiš da silazi duh i stoji na njemu, to je onaj koji će krstiti Duhom Svetim. I ja videh i zasvedočih da je ovo Sin Boži. I opet vidimo
njegovu najomiljeniju rečenicu koju govori, ne kaže da propoveda, nego da svedoči. Da je ovo sin Boži. Ono što je za mene najlepše kada čitate o Jovanovom životu i Jovanovoj misiji, kada vi shvatite da je jedan čovek, samo jedan čovek, uradio nešto što ceo jevrijski narod nije uspeo da uradi. A to je bila njegova misija. A kako je bilo moguće da Jovan to uradi? Kako je bilo moguće da jedan čovek uradi tako velike stvari za koje ceo narod nije bio u stanju? Pa upravo je bilo moguće zato što je Jovan pre svega znao ko je. Znao je pre svega ko nije i ko nije njegova uloga i šta nije njegova misija. I nije gubio vreme, živce, godine, energiju na to. Radeći nešto što nije njegova služba i nije njegov posao. Ja mislim da puno puta mi u našem životu gubimo i vreme, i energiju, i novac, i mnoge blagoslove koje nam je Bog dao, zato što ne radimo ono što nam je zaista dato. Ne radimo ono zašto nas je Bog pozvao. Ja trenutno radim kao biblijski radnik u oblasti i različiti ljudi me različito zovu. Kad me vidi profesor Antić, on mi kaže, gde si pastore? Kad me vidi neka koleginica, gde si koleginice? Kada me vidi neko sa strane, šefovi, znači braći koje, u oblasti koje su mi dali posao, oni me vode pod evidencijom da sam biblijski radnik. Ali ja u suštini svog bića ja čak nisam to. Ja sam lovac na ljude. Jer to je bio moj identitet i moj poziv koji mi je Bog uputio kad sam došla na ovaj fakultet. Kada sam se lomila i kad sam razmišljala o tome da bukvalno napustim ceo svoj dotadašnji život. Da napustim fakultet koji mi je bukvalno bio još malo na kraju i trebala sam da završim biologiju i da jurim i da lovim delfine i kitove i... Jer to je bio moj san, da sa Žakom Kustom jurcamo po Atlantiku i hvatamo delfine i lovimo delfine i ispitujemo ih. I to je zaista bila moja velika želja. Ali onda vas drmne sa neba poziv i kaže vam, ne, ne, nećeš da loviš delfine, nego ideš da loviš ljude. I upravo je to bio stih kojim je Bog slomio i skinuo tu koprenu sa mog uma i sa moje duše da sam ja otkrila ko sam i šta je ono što Bog želi za mene. I možda će to biti nazvano na drugačije načine. Biblijski radnik, pastor, biljober, šta god, pevač, nije bitno. Ali jako je bitno da vi znate ko ste u suštini. I kad budete radili u službi, verovatno ćete raditi razne, proći ćete kroz razne službe i da tako kažem, i radit ćete različite vrste poslova. I sve je to dobro, ne treba na neki način ništa odbijati. Ali nemojte nikada odustati od onoga što znate sigurno šta je vaša misija. Neko je možda od Boga pozvan da bude samo propovednik. Neko je možda pozvan da bude samo evangelizator, neko samo lovac na ljude, neko samo da radi nešto drugo. Nije bitno. Ali nemojte nikada da odustanete od svog pravog identiteta, jer nikada nećete onda biti srećni i ispunjeni na pravi način. Ja znam, hvala Bogu, zahvaljujući Bogu, ne zahvaljujući moje pameti i mudrosti, jer da sam se ja pitala ko zna šta bi bilo sa mnom, ali Bog nije odustao, Bog ne odustaje od vaših snova. I ako vi odustanete, ako vi zaboravite, On će vas kad kad protresti, prodrmati i pružiti vam ponovo priliku. Jer On zna da ćemo ga najbolje predstaviti, da ćemo ga najbolje otkriti, da ćemo najbolje ovom svetu pokazati ko je On, ako pre svega shvatimo ko smo mi, koja je naša uloga, koja je naša misija, koja je naša služba. Ali pre toga moramo da shvatimo ko nismo, da nismo spasitelji ovom svetu, da nismo Mesije, da nismo nešto što je možda, da tako kažem,
samo kamen spoticanja da dovedemo zaista ljude do pravog Mesije. I ono što ja vama od srca želim i zašto ću se moliti Bogu za svakog od vas jeste da Bog svakome od vas pomogne da otkrijete pre svega ko niste. I nemojte se plašiti toga. Možda će neko otkriti, kao što je puno puta i bilo nekih kolega koji završe fakultet i onda shvate da nije to to što su oni. Ali to nije smak sveta. Jer zaista Bog, kad mu se otvorite i prepustite da otkrijete ono zašto jeste, naći ćete svoju službu, naći ćete svoje mesto. A za sve vas koji zaista otkrijete da je ovo pravo mesto za vas, da je ovo prava služba, nemojte odustajati od tog vašeg identiteta, borite se zato što je Bog upravo vas pozvao sa tim ciljem. Da otkrijete ko ste i da onda drugim ljudima također otkrijete ko su oni. A svi smo mi deca Božje. Neka vas Bog blagoslovi. Amin.